Imam i ošenja za njega za tebe, da li možeš da mi se čekaš minut? Naravno. Da tvoji oči, ruke na lice, naravno, slabo. Naravno, naravno. I gledaj tamo kao kući. Naravno. Okreni se, otvori oči. Slobodno. Da li želiš da se udaš za mene? Ne. Pred prisutnima. Ne. Ne. Pitat ću ti još dva puta. Da li želiš da se udaš za mene? Ne. Da li želiš ili ne? Ne. Onda uzmi, ja vas. Znao sam. Ali pa...